Jedan čovjek koji se zove Draga iz Smederevske Palanke naručio mi je stalak sa vratilom. Čak mi je poslao mi je i crteže kako želi da izgleda taj stalak. Ja sam sve uradio po njegovoj želji, a on se u posljednjem trenutku predomislio. Želim da kažem da ja nisam ljut na Dragana, ali dešavalo se već nekoliko puta od kad radim gravitacijone čizme i ove stvari, dešavalo se da ljudi iz tog kraja, Smederevska Palanka, Velika Plana, okolna sela između ta dva grada i oko ta dva grada, nisu baš od reči. I ne samo da nisu od reči, svaka čast izuzecima, ali nekoliko njih koji su me zvali gledali da spušte cenu na moj rad. Imaju pravo da pokušaju, ali ja svakako imam jeftiniju cenu nego, skoro duplo nego novo da se kupi u radnju. Nekim ljudima ne možemo nikada da uradimo nešto da budu zadovoljni 100%. Sve u svemu, ja nisam u gubitku. Sada ću da imam stalak sa vratilom kod mene kući. I ujedno ću da pokažem svima koje interese kako se to montira. A si se kačio, nisi? Nisam, sad tek montiram. Pravim snimak. Da vidim. Mnogo vrućina mene, vrućina ovo. Ovo je moj komšija Mladen. Ti namesti komšu ovde, ovaj deo, ja ću ovaj ovde. Inače, on mi je pomogao u pravilnu stola za stoni tenis. Najviše mi je on pomogao. Jer je tu najbliži komšija i talenat je za stoni tenis. Pretnja, velika pretnja, ali ja se ne šokiram jer na mlađima sve to staje. Pretnja da me pobedi. Mnogo lep dan danas. Počinje proleće. Znači, ja kažem počinje, a trebalo bi da se kaže počinje. Ali pošto sam ja iz sela, znači seljak iz Lanište, meni je nekako u mojoj duši, u mome srcu bliže da kažem počinje proleće. Da, o. Mogu da kažem počinje, ali se osjećam neprijatno. To ne pripada mome načinu izražavanja. Mladene, da li se slažeš? Da, da. Ovo je zemlja Srbija, beš ti. Pazite mi jedan kapital. Be, ja sam alergičan i... Ozmijem. Pa treba se dođeš ono sve stane. E, a znaš ti, ove pčele, tri put bi dali za oči. Da si bio ovako, ti mi bio neko. A sve za oči bi mi sam... Nisam znao da si alergičan na to. Jesam da budem sve. Kako sam bio u bolnicu, znaš, da mi ujela, pošto mu ležiš. Ona krene i stigu ka usta, reko, gde će sestra me budeš? Kaže, nemoj se plašiš, kaže, bre, ti dam samo usta. Reko, gde će sestra me budeš? Ne, znaš, a šta je interesantna stvar? Mene nikad pčela nije. Ostavlja ti jezi. Neće, ne, taj pčela mene neće mi jezi. Gledaj, mene pčela uopšte ne napadaju. Aha, što ti je? Ne, pa ne, vidiš. Nikad u životu nije ujela. Nema, ja, ne. Čele me nije, neće da me dirim, ne znam zašto. Kuda? Nema, to je. Verovatno, nisam interesantan. Moj komša je izuzetno veliki majstor za pravljenje ovog. Kao što je Kolumbo otkrio Ameriku, on je otkrio ovo za pravljenje čizama. Da, znači si mene da zelo. Nije, ali jeste tako? To nisam ja otkrio. Jeste, jeste. To sam video od doktora Roberta Lockharta. Zašto si mene da zelo? Ozmino mladim. Jedan doktor iz Australije, Robert se zove. To sam od njega video na internetu. Stvarno. Ali dobro. Nisam ja to izmislio, to je već izmišljeno odavno. Ja sam samo
ideja je bila prvo sebi da pomognem. I on se stavio... Kako izgleda? Uzmi mladen, zakači se rukama da vidimo. Ako nešto nije u redu, ti prvi da nastradaš. Kako ti se čini? Nema da ljulja. Dobro. Okej. Okay. Mladene, jak si. Jak si. Sada vidimo.